Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Koji živi u pomoći Višnjega. Pod krovom Boga nebeskoga nastanit će se. Reći će Gospodu, zastupnik moj jesi ti, utočište moje, Bog moj, i uzdaću se u njega. Jer će te on izbaviti od zamke lovačke i od riječi metežne. Plećima svojim zaklonit će te i pod krilima njegovim nadaćeš se. Kao oružjem okružit će te istina njegova. Nećeš se bojati straha noćnoga, od strele koja leti po danu, od stvari koja prohodi u tami, od susreta i demona podnevnoga. Pašće pored tebe 1000 i 10.000 s desne strane tebi, a tebe se neće dotaći. Ipak ćeš očima svojim sagledati i rasplatu grešnika vidjet ćeš. Jer si ti, Gospode, nadanje moje. Višnjega si postavio za utočište svoje. Neće te zlo dotaći i udarac se neće približiti stanu tvome. Jer će anđelima svojim zapovediti za tebe, da te sačuvaju na svim putevima tvojim. Na ruke će te uzeti, da se ne spotakne noga tvoja o kamen. Na aspidu i zmiju otrovnu nastupat ćeš, izgazit ćeš lava i zmaja. Jer se na mene pouzdao, izbavit ću ga, pokrit ću ga jer je poznao ime moje, prizvat će me i uslišit ću ga, sa njime ću biti u nevolji, izbavit ću ga i proslavit ću ga. Dugim danima života ispunit ću ga i pokazat ću mu spasenje moje. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braće i sestre, vidjeli ste jedan primjer kako okupacijane snage varaju narod oko tako važne, najvažnije moguće izdaje i nevolje narodne kao što su vakcine. Napravili su neki plakat, poziv za protest protiv vakcina, pošto ima u svim državama. Bez potpisa, bez najave ko organizuje, ništa živo. Pa su prvo rekli u 5 na trgu, da bi mi vidjeli da hoće da promaše litiju, jer mi... Rekli su u 6 na trgu, oprostite, a mi u 5 prolazimo litijom, tako da se vidi da neko hoće da nas obiđe. S druge strane, nije potpisano, mnogi neće zbog toga doći, ko organizuje, šta organizuje. A onda su danas, u toku dana, promenili u 6 ispred, u posljednjem, prije sati dana, bukvalno, u 6 ispred skupštine. Tako da ja dok sam malo pre se obraćao narodu, nisam ni vidio da je došao neki novi narod iza leđa, te kad sam završio. Hoću da kažem, neću ovdje dugo. Sramno bi bilo da se ne vratimo tamo kod tog naroda. Trebalo je da ostanemo tamo, nego sam se posle setio. Nismo morali da idemo ovom trasom, toliko nije važno. Tako da ćemo se sad vratiti tamo ispred skupštine, a posle ćemo neki ostati, a neki se spustiti dole, da spustimo panoje, da završimo litiju kako je zakazan, kako je najavljeno. Tako da,
naprave sve to tako nesigurno da bi izašlo malo naroda i da bi na kraju rekli, eto vidite, niko najvažnije teme, oni neće da izađu, Srbi su gotovi, mrtvi, kraj je priče, nema ništa od nas. A plus na to, sve one lažne borce protiv vakcina koji ovde već od početka godine ćute konstantno. Nigde ih nema na ulici. Nigde ih nema da izađu na ulicu protiv silnih zakona, protiv obavezne vakcinacije, za obaveznu vakcinaciju koju su doneli, za ovo najavu špricanja dece po školama, za sve ovo ostalo što nam spremaju, sad najavljuju nekakve karantine, nekakve nove viruse, rekli smo preko uvođenja 5G mreža koji će kontrolisati, i ovo trovanje grafenom iz vazduha i vakcinom. Stoga, da ne dužim puno, samo ću ovde par reći. Ovde smo uvek ispred RTS-a malo govorili nešto interno naše neki puta, tako ću i ovoga puta da se obratim ovome našem frontu 69. Ovo će biti poslednji put da snimaš litiju, posle se kupiš i pozdravimo se. Jer, mi se ovde ne igramo, svaku reč smo 5 godina gledali da kažemo kako treba i gde treba, da bude na mesto, da bude Bogu ugodna i ljudima korisna. A ti da kreneš malo, snimaš, tako smo izbacili i onaj Ujedinjeni narod Srbije, ista priča. Znači on pusti nas da ovde mi nešto kažemo, onda on komentariše to skroz drugom svetlu i pravi svoj program. Svoj program ovde praviti nećeš. Jesi ti rasekao 2 videa, sve to u redu, ali si odmah popakovao. Znači dođeš, snimeš početak litije, onda snimaš Nikolu Aleksića koji huli ovde i lupa gluposti i onda nastaviš ponovo snimaš litiju. Tako da, hoću da kažem nešto. Prošli put je snimao gospodin početak litije, pa onda otišao u park, snimao Nikolu Aleksića u još jednom patriotskom performansu gde on sam protiv svih protestuje i sve je do sad sam protiv svih pobedio. I onda je rekao, to što je rekao meni lično, to me ne interesuje, to su. A i druga stvar, skoro je naučio da se krsti da bi on elementarne stvari u pravoslavlju znao, a kamoli neke dublje teološke teme. Ali ovo što je rekao da sam ja njega izbacio jer on nosio rusko-srpsku zastavu. Ludilo. A i umišljanje, znači. I da je tu rusko-srpsku zastavu pominjao američki State Department, kako znači. To je njegove fiks ideje. U to ne ulazim, nego Nikola Aleksić, da razjasnimo, je dobar borac za informacije protiv GMO i ovoga svega. A ovo ludilo, njegovo način oslobađanja, da mi molimo vojsku i policiju koja radi za NATO, da nas ona spase, to su priče za ne znam, za neki science fiction, znači bajke neke, ne znam, kako bih to nazvao. Nikola je odavde, da razjasnimo, da više ne postavljate ta pitanja. Nikola Aleksić je odavde udaljen posle 2 ekscesa. Rekao sam na litiji da ne smemo da pravimo ekscese nikakve. 2 put je teo da se bije s nekima koji su mu u mimohodu, u prolazu mimo nas nešto dobacili. Druga stvar, čovek ima neka nadri iskustva. U to vreme se savjetovao s nekom babom koja je ekstra sens neki iz Amerike, pa šta mu ona kaže, ona nama ovde prenosi nešto, ali ne kaže da je ona, nego sljedeće nedelje na litiju ne dovodite žene i djecu, bit će propast. Ja mu uzmem mikrofon jednom, drugi put, treći put, znači ne može to. Nije stvar u tome ne dati nekome da govori. Svako ovde, svako bi mi prišao, ja bi mu dao mikrofon. Ali ako mi pričaš nešto što uznemirava narodište, pričaš gluposti koje odskaču 100% od ovoga što svedačimo ovde 5 godina, onda ideš, pa posle ti tamo gunđaj protiv nas ceo život ako hoćeš, ali mora da ideš. Znači. E, čisto to, da razjasnimo. Ne može to, pustiš malo nas, malo ovoga, malo onoga, a to kod nas ne može. Tako je otišao i Ujedinjeni narod Srbije, tako da i tebi želim srećan put. Da vas Bog čuva i da se malo pravoslavite. Znači, da ne može da nije novinarstvo pustiti svakoga da priča o svemu.
Znaš, to je ludilo, od toga narod poblesavi. Nego ne, da se cenzuriše, da bude Bogu ugodno, što znači pravoslavno, što znači po svetim ocima, a od svih ovih patriota ovde koje slušam često po internetu, tu slabo da ima što od svetih otaca i od vere i od smirenja i od nadahnuće po Bogu. Tako, malo nas je, nek bude još manje, ali da bude Bogu ugodno, jer to gledamo, nama treba pomoć Božija, mi smo došli do ivice propasti, a ne pomoć ljudi, a kad se napravi dobar temelj, e onda će Bog odrediti vreme kad će on da se rasplamsa, da se iznikne u nešto što nam je što pre neophodno, što bi naznačilo slogu naroda u Hristu, u krstu časnome, slogu naroda u pravoslavlju, u istinskom dobru, u onom dobru svetih otaca, onih mučenika što su pregazili Albaniju govoreći 700 puta Oče naš dnevno. Jer su ratujući u Prvom svjetskom ratu verovali da ako 700 puta dnevno izgovore Oče naš, neće ih metak. To, u tome je hrabrost u Hristu bila tih ljudi. A ne neki da pričaju, nemo mi vremena se obožimo. A oboženje možda bude u pet minuta da čovjek proplače, da ode da se ispovedi, da ode se pričasti, da vaskrsne i da bude sasvim drugi čovjek. Samo ako iskreno kaže, Bože, pogrešio sam, od sad ću da živim čestito i žrtvovat ću se za crkvu i za otadžbinu svoju. To može svakome taj prelom da se desi, a Bog zna kad, ali svako je vlastan da sam sebe zapita zašto to još uvek se ne dešava. Tako nam Bog pomagao, Majka Božja, molitvama njenim i svih svetih, tako da ne budemo prepobožni da sad mi smo u svemu u pravu, a niti da budemo razvodnjeni, da ne znamo gdje da udaramo i samovoljni svako na svoju stranu. To je, mora da se složimo u krstu i Hristu, a to znači u učenju svetih otaca, a to znači čitajte žitija svetih, inače smo propali. I molite se Bogu, naravno, ispovesti pričešće i to je to. Vraćamo se sad tamo i skrećemo kod skupštine pa ćemo vidjeti što ćemo.